Dobro došli na kanal. Zvone, zvone, zvona, zvone. E, tako bi se mogli zvati kanal. E, tako. Kako ste? Zvona, zvone. Danas je Ekadaš i danas. Danas odmaramo. Pravila sam neke slike, zato sam se pokrila. Nisam dugo. Juče pričam s jednim indicem i on je želio da ja njemu pokažem. To znate šta? Ja nisam tijelo. I razmišljam, pa nisam ni pravila fotografije. A svog poprsja nisam se slikala. I sad sam obavila par fotki. I razmišljam, pa mogla bi napraviti neke, mislim, čisto za sebe, neke umjetničke fotografije. Možda može nekako to da se napravi, da bude, to nisam priradila. Ali eto, razmišljam zašto ne bi nešto napravila. Nisam htjela da pokažem ni na jednu minutu. Insistirao je. I tako stvarno mi je neprijatno da to bilo. Tako da sam se na kraju naljutila. A da sam pričala s jednim drugom, nisam nije insistirao ništa. Hvala Bogu. Pijem čaj, jedem voće. Evo koliko je sati, još nisam ništa častila. Zato sam sinoć osnula Karolju. E, sad ću smisliti nešto. Imam da neki krompir, paprika. Tako, nešto ću da smislim da je napravim. Sanjala sam da se taj jedan mali utopio. Ne znam sad da li da kažem to. Ali evo, snimit ću ovaj video. Pa ću prebaciti na svoju tu. Znači, sanjam negdje pored vode. I mali Jakov. Odjednom je nestao pod vodom. Nema ga. Nema ga. Mi svi stojimo na obali. I sad niko da skoči. Da ga izvuče. Kako se to desilo? Možda što mu treba sad biti krštenje ili je krštenje odgođeno. Da li je bio krštenje? Trebalo je valjda biti. Već je prošlo dosta. Ali nisam nigdje vidjela da je objavljeno da je bilo krštenje. Tako to me malo čudi. Možda je to, možda sam to zato sanjala, ono da je uronio u vodu. To je kao simbol krštenja. I sad ja razmišljam da smo mi uronili, bili bi skroz mokri. Nekako, uglavnom, je izranio. I onda su ga meni dali. To me sve čudi, meni ga dali da ga presvučem. Ja mu skidam onu veliku, onu mokru odjeću i tako. Ja razmišljam, pa vidiš, lakše je tebe presvući, ti si mala beba. Ne znam što to znači. Ne znam stvarno što to znači. Ali eto da